Pustite to, bo izaz. Reci ti, ja mislim se je zajebao. Ne mislim. Znaš ti malo dostojanstva. Imam, pa šta radim? Iole. Iole. Pa ti ostalo iole dostojanstva. Šta radim? Pa si ovo, šta ne radim? Ništa. Sofija Čuna! Ja ne znam zato šta ja radim. Nemoj, saslavi, možda je i popila, nemoj se ništa. Znaš ti da ti meni značiš u životu? To je meni rekao... A tebi to jasno? Tebi jasno da se ja mogu da se spadam i sve. Znaš ti kako se ja tebe podižavao naprijed? Koliko storija dnevno? Po 3 do 5? Vidjet ćeš sad kako će nam stizati i šta će nam stizati. Kad stižu mafine? Samo ću ti reći jednu stvar. Svaki dan sam te podržavao. Kako? Kako? Storija, po 3 do 5 tih... Svaki dan u kontaktu sa... Najrođenim. TikTokom i Instagram. Emocije se trebaš donesti iz nešto što ne smiješ, milijon dinara i kazna. Nije, ajde. U emocijama nije što se uzdržat, pa ćeš možda nešto reći što te možeš... Ja mogu da kažem da mi imamo podršku, jel mogu to? Smijem da kažem, bre. Veliku podršku. Ja ne mogu da kažem sad ko je šta radi, kome da neke informacije kaže, nemoj to, ali podršku mogu da kažem. To smije da kažem. Aleks Jaki. O, od Jaki. Jaki Aleks. Ova grupa. Aleks Jaki ili Jaki Aleks? To ona stara. Da, ona stara naša. 18.773 je imala ova pratica. Dok nije ušao. Hajde, bogati. Hoćeš da se kladimo? Hoćeš li? Ajde, vidjetiš. Vidjet ćeš. Stižu mafine. Ajde, odrecite datum kad je krenulo pomirenje. Pa već kuma razmišlja o slikama koje bi mogla nam staviti. A koji kuma? Nebitno, mali šut. Ne miješaj se. Naravno da će se miješam, Aleksandra. Vidi na šta ona radi duže. Još u vezu se ja. Ali vidiš. Da se vratiš više muzika. Malo je prozir. Trebalo bi to malo diskretnije. A reći ti Zorice, ja znam. Misle na dve strane. Ma na tri. Ko je sad treća? Pa pitaj. Eba, radi šta hoćeš, djete. Kloni, kloni. Radi šta hoćeš. Pa ne radim ništa. Sebi radi. Okej, sebi radi. A šta radi? Zorice, vjeruj. Ste vi normalni? Nisim. Zorice, ne vidi, Zorice gleda samo u nju. Kad malo pogleda realno sa strane, vidjela bi Zorice. Pa šta radi? Nek Zorice u pubu, bo. Ide moj, vidi s njim. Ja sam pričao s njim, znam šta čovjeka muči. Ne znam čemu. Je, vidi s njim. Ti si u pubu, ni negdje. Ali ja moram da se izvinim svim mojim ljudima koji me podržavaju, i mene i tebe. Ja ne mogu da pomognem. Može ako se potrudi ona. Ja ne mogu da pomognem. Ja definitivno ne mogu da pomognem. Janjuša, ako ona stane, nemoj ti sad se predeš. Meni nema pomoć. Ako stane momentalno, mogao bi joj pomoći. Čija to Coca-Cola, daj malo. Opij malo, ajde. Kao još šećer. Kjerićeva familija. Pozdravila slađa. Vidjeli slađi što je došla čestitka. Molim te, nemoj da budeš sa tom metlom. Sad će čašu prevrnuti. Koja čestitka? Da, da. Šta su rekli? Pa, sestra mu rekla, sve okej, ali ja moram da ti kažem, ta djevojka sa kojom sad trenutno, ne da nije za tebe, nego nije ni za komšilu. Kuku, majko. A čalim, rekao, samo i dovedi. A ste čuli Bokijevu čestitku? Da te pozdravila? Ko? Bokijeva, Kijeva. Još, samo bi ti to trebalo jedno. Bokijeva mama napisala čestitku da nema prijatelja u zadruzi i zbog onog što ste ga zazvali za krokodile, da su u stvari, da ste vi u stvari krokodili. A dobro, što je krokodil jedna plemenita života. Jeste, i da... Sve ti spričao kod drži krokodila kući, koga ne bi zajebalo za to. I da je Boki ono... Ne znam, ja volim Bokija. Bojan, ti, Janjuše, menja temu. Ma nema veze, bre, joj Miljane. Zna, mislim, mi smo budale. Joj Miljane, šta sam ja sa njom sve preživio. Je, gledao sam, a i čuo sam onda kad smo sjedili. A ne znaš ti napravo. Sve sam ispričao. Da, nisi mi onda stigao sve ispričati kad smo sjedili po sebi. I onda kao Janjiš vaka, Janjiš naka. Druže, ja nisam nikad ništa loša rekao za sebe. One su sve tebe sjebale i otišle. Ti si bio svima oskučna daska, kunem ti. Svima, sve sam. Kad se bolje razmisli, napravi. I sve su sa mnom bile top. Top, a posle kolac u leđa. Posle, ovo, ljubavi... Znaš da ja ne mogu vjerovat, nikako ne vrijedno tamo. Sreću sam. Da znaš da ne pomisliš nešto pričano o nekim stvarima, nešto prošlosti. Sedi sa Tamari, si dupetom njenim prošetaj malo. I kako si iskrivila kupitnik. Majko, straga, je li moguće da ovako djelati? Stvarno bi trebalo malo da si... Aleks. Šta? Ti svesno da... Samo da ti kažem jednu stvar. Slušaj, ne znam. Slušaj, jebem u mater mu. Pa dobro, Miljane, bre, koji ti je kurac više? Ne prošetaj malo sad.
Ne, hoćeš da se svađamo? Ma ne, nego ga ne razumem šta priča čovek. Sad će čovjek da ti objasni to, nego ne može direktno, mora preko mene, zbog Sofija Une, zato ti kažem. Sad slušaj, kad se pomjerilo, ajde Januša, sad vidi šta se razvuku. Izgledaš totalno nedirektno. Nisi direktno, uvijek ostavljaš malo prostora za neke stvari koje mogu da se ponove. Juče nosiš Jordan dress. Da li si ti žena normalna? Ponižavaš to momka opet. I Jordana. I ti ima sama sebe, nosiš dres koji ti je poklonio momak sa kojim si ga prevarila posle. Nisam ga prevarila, nego sam ga ostavila pa sam ušla u vez. Aha, ostavila si ga pa si ušla u vez. Vidiš ti kako je to igra riječi. Ja mislim da juče ni Jordanu nije bilo dobro. Jordan kad te je vidio juče. Pobijelio je. Sad je postao Toni Kukoč. Ma, znaš, ja sam dobila taj dres i to je moj poklon. I ti sad to nije on nosio, to je novo. Neću izmene idu na najavu. Pa ja sam njemu kupila koliko majici i svega. Pa najverovatnije se beri u tvojoj majici. Pa sigurno nosi, nije sigurno bacio to. Je, o, nosi tvoje majici koje si mu kupila. Pa dobro, nema veze šta. Poklon je poklon. On ne nosi na televiziji, Aleksandra. Pa što me briga, ovo je moj život, ja ovde živim. Kako se podržalo prošle godine? Ma neću da pričam. Šta te pljuju ljudi koji su vas podržavali? On je na onoj šolji zajedničke podrške bio baš u tom dresu. Što si pila iz njega. Nemoj zebati, aj malo jebati. Ti znaš da si moja ljubav bivša. I buduća. I jedina ljubav. Ti znaš da bi ja jedna... Janjuša, ja sam i tekako fair prema svima njima bila. Vidjeli smo. Jesi. I je prema Filipu s jedima fair bila. Jesi. I mi prema kome. I mi prema kome. Jesam i prema Dejanu. Molim? Šta? Šta sam ja uradila loše? Pa bolje reći nego lagati. Jeste. Dobro što nisi raspala napolje. Kada mi je išla. Molim? Otkud znam. Otkud znaš sad? Pa nije imala hrabrost. Nadala se da će se popraviti stvari. Mislim, ja tebe razumijem. Ja sam isto napravio sranja. Ne mogu ja sebe da opravdam, ali... Nadala se da će biti bolje, ili tako, Aleks? Ma daj, oni su svi sreći. Što si me ostavila napolje? Dobro, pusti to, sad pričamo. Što si mene ostavila napolje, da čujem, da te pitam. Preko. Šta je problem bio? Bez vize. Mogu samo da ti kažem nešto? Evo sad, aj realno pričamo. Ne, sad, pa ja ne realno. Bez zajebancije, slušaj. Dobro ti jakne. Ja? Jo. Jel? Slušaj me. Ne, sad stvarno. Šta si mi iskoristila i otišla, jel? Ne, stani da ti kažem. Odskučna daska, rekao sam. Ma kakva odskučna daska, hoću da kažem, oni su svi bre srećni oko mene, Janjuša. Ne znam jel ti to vidiš. Ma što si mi kako je meni druže bilo kad si mi iskoristila i otišla? Ma dobro, Janjuše, haj boga ti kakve emocije ti pričaš, kod da smo se ti i ja voleli. Kako ne? Šta priča ova, Janjuše? Da ni ne slušam ovo, ja odo. Ja odo, brate. E, vidi ovako, vidi ovako, samo da ti kažem. Slučaj mi se ovako da ti kažem. Mi smo se gotivili kao drugari, ali se desilo što se desilo. Ovo je zadnji put da ja i ti komuniciram. Zašto? Zapamti ovo. Zašto? E, zapamti ovo. Pazi glavu. Jeden. Zapamti, u sabi mu jebo majku, ja. E, zapamti ovo sad. Šta zašto? E, vidjet ću zašto. Da li smo se volili, pa šta ste mi iskorišćavale i onda mi... Me maltretirala, jel'i? Ja tebe nisam maltretirala. Nemoj zebavati, sećaš kad si ušla tu da me maltretiraš. Da, to je bila zebancija. A zebancija, e sad ćete vidite šta je zebancija ove godine kad sam došao sebi. Naravno, pa da. Pa znam, pa peramijacija. Izvim ljubavi, pričali smo neke stvari. Dosta stvarno, sad smo prećeni.